Volim, Gospode, prebivalište Tvoje, mesto u kome prebiva Tvoja slava. Psalam 26:8. Kada je reč o odmoru duše, nema boljeg mesta kao što je Božji dom, mesto njegovog prebivanja. Jedno tražim od Gospoda i za time žudim, pisao je David, da prebivam u domu Gospodnjem kroz sve dane svog života, da posmatram lepotu Gospodnju i savet potražim u njegovom domu, jer me on sklanja pod senicu svoju u dan nevolje, skriva me u skrovištu svog šatora, na stenu me podiže. Psalam 27:4-5. Ako biste mogli da tražite od Boga jednu stvar, šta biste tražili? David nam je rekao šta bi tražio. On žudi da živi u domu Božjem. Naglašavam reč živi, zato što zaslužuje da bude podvučena. David ne želi da ćaska, on ne želi da popije šolju čaja na tremu kuće. On ne traži obrok ili da provede veče u Božjoj kući. On želi da se useli kod Boga. Zauvek. On pita za svoju sobu, za stalni boravak i prebivalište. On želi da njegova stalna adresa bude u Božjem domu. Razmislite, šta biste vi tražili od Boga?